dobra tradicija Studio B neguje, poštuje i svoje goste voli. Dragana Tucović-Baranac, Zelenila Beograd, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Ti si lepo odebrala ovog jutra da vaskršnji poklon budu ovako bogate biljke i da ovo ipak bude jedan poseban dan za naše gledalce. Pa, zaista mi je to bio i cilj i odmah ono o čemu hoću da kažem, to je, vidite da su u pitanju velike žardinjere, verujem da će se mnogi obradovati koji budu dobili, ne mnogi, ovo troje ljudi će se obradovati koji dobije ovaj poklon, zato što u sredini lavanda. A okolo lavande se nalazi se begonija sitnocvetna. Naravno, ona je sada nama u rasadu i to nije veliko. Ovako snimatelji će to pokazati pa će se vidjeti da su one male, ali ipak cvetići su okolo. Lavanda je sada zelena, tokom leta će dobiti one divne ljubičaste cvetiće. Međutim, kao i svih godina, ja zastupam tezu da uvek mi je lepše kada je nešto, eto tako, nalazi u sredini, a okolo su cvetiće. Evo, neka to bude neki moj način razmišljanja kako se inače aranžiraju žardinjere i uopšte svi ti sandučići za balkone. Ja uvek volim da je to nešto zeleno ili crveno u sredini, ali potpuno jednobojno, oko toga cveće. Evo, kažem, neka to bude neka moj način na koji ja vidim lepo. Lepa preporuka za ove lepe dane. Da, i mislim da ćemo se narednih subota uglavnom baviti tim lepim kombinacijama koje će kao i svake godine. Eto, ja ću pokušati da budem, eto, čini mi se svaki put originalno, da to bude nešto drugačije nego što je bilo prethodnih godina. Ali šta hoću da vam kažem vezano, što se tiče sitnocvetne begonije, vi znate, ona može da podnosi maltene svaki prozor. Vrlo dobro izgleda kad postane bujna, velika i tako dalje. Ona može da bude 30-40 cm. Dakle, bit će ona mnogo veća, bujnija i tako dalje. Ti cvetići će biti mnogo izraženiji. Ali ono što hoću da kažem, zašto je u sredini baš lavanda? Lavanda je u sredini zbog toga što je jako, pa moram da kažem, mada su me kritikovali kao ne može biti biljka u modi, ali ajde, ja ću da kažem, možda mi je ružan izraz moda, ali vrlo je zastupljeno u poslednje vreme sadnja začinskih biljaka. Lavanda je jedna od divna mirisna biljka. Znači, višestruke uloge. Ako je stavite na svoj prozor, zaštitit ćete se i od komaraca. Je li tako? Sve što miriše, sve što je aromatično. A i mojci će, Boga mi, da beže. A znate kako ćete fino? Kada se onda ćete je sušiti tokom leta, pa ćete lepu kesicu stavljati i stavljati u svoje ormare i mirisat će vam cela kuća. Pa to su radili naši stari. Ja se sećam te kesice koje sam od svoje bake uzimala, koje su bile u njenim ormarima, potpuno su drugačije od ovoga dana što mi koristimo, ali to je bilo sveže sušeno, zapravo sušeno ručno u kućnim uslovima, prirodno rađeno, ušivano onako u one fine kesice od platna i to je stvarno imalo svoju ulogu. To stvarno može da uradi baš svaki domaćica. Zelenilo Beograd, moje preduzeće, odnosno, eto, kao moje preduzeće, proizvodi lavandu i uopšte proizvodi začinske biljke. Mi smo ipak u trendu što se toga tiče i smatramo da je to nešto što je taj segment vrlo važan i da zašto da ne oberete, imate pa stavite neku čorbicu, supicu. Dragana, ajde da sledeće gostovanje ili jedno od gostovanja, kako se dogovorimo, bude posvećeno baš tome. To me onako lično veoma interesuje. Moja mama to i dan danas radi i mnoge žene koje znam, a mi nekako, što se kaže, generacije, valjda smo tako brže, nismo uspeli da izučimo to znanje, kako se i na koji način može u kućnim uslovima gajiti začin i posle upotrebljavati u jelima. Hajde da jednu od ovih naših emisija posvetimo baš tome. Može, pa jeste, to je ta vrsta, da kažem, koja... Koje su najčešće, koje su ovde, da kažemo, na ovom podneblju, odnosno za zelenilo? Da, a pogotovo ako imate vrtove, mislim, to je neizbježno da imate rondelicu gde su samo začin i to što bliže prozor.
Eto. Ovo je zanimljiva tema, a za vas naravno 3 poklona, 36 12 111, kao i svake subote. Uopšte ne odstupamo od onog našeg starog dobrog običaja zbog čega smo počeli da se srećemo, a onda smo priču proširili toliko da praktično ja imam osjećaj da Dragana Tucović-Baranac kumuje mnogim beogradskim terasama i baštama i da one ideje koje vidimo posle kada biramo najlepši prolećni izlog, tako i baštu u toku ove godine zapravo bude nešto od svega onoga što smo mi posavetovali. Da, jeste. Hvala lepo, Irena. Hvala, Dragana.